Obuka se još ne radi, poligon je spreman u potpunosti. Mi smo pre neki dan postavili tu ulaznu rampu. Obeležavanje je završeno, urađena i ta dorada koja je bila potrebna u jednom trenutku. Tako da je poligon potpuno spreman za rad. Čeka se prijem od strane MUP-a, nekih inspekcija MUP-a. I po mojim saznanjima to će se dešavati sutra u 9:30 dolazi ta komisija MUP-a iz Beograda koja treba da konstatuje da su svi uslovi ispunjeni, da dozvolu za rad poligona, što je neka njihova procedura, i da poligon krene sa radom. Da li je to odmah ili će trebati neko vreme za tu potvrdu, ne znam, vidjet ćemo kako je to. To nije više naša stvar, to rade same autokuće, dakle oni su predali zahtev da dođe ta inspekcija, oni sa njima kontaktiraju, ali mislim da će to biti vrlo brzo, ne znam, morate pitati autokuće. Ono što ste vi nama rekli, da ste imali sastanak sa predstavnicima autoškola ovde, da je njima predočeno, pretpostavljam, sve što se dešava oko i vezano za poligon, međutim, eto, postoje neke naznake da ste vi kao krivac zašto ne radi, odnosno ne vi, nego komunalac zašto ne radi poligon. Pa kad bi se šalili, verovatno bi bilo tako, dakle, ja sam i onda, pomenuli ste kad smo razgovarali, rekao da je poligon skoro spreman, da će uskoro biti spreman, i poligon je već spreman neko vreme. Predstavnici autokuća su nam ovde na sastanku, su mi ovde na sastanku rekli da stoji ta procedura, što ja stvarno nisam znao, da treba taj prijem, pregled objekta, da li se ispunjavaju uslovi ili ne ispunjavaju, treba prijem od strane komisije ili inspekcije MUP-a, to što smo pomenuli da će se dešavati sutra, i oni su tu napomenuli da to traje obično 30 dana, cela ta procedura. Tako da su oni to znali, oni su to meni rekli, tako ja nisam znao, tako da tvrdnja da je nešto do komunalca ne stoji, niti do grada, niti do komunalca. Autokuće trebaju da budu prezadovoljne i ljudi treba da budu presretni što je grad izašao u susret da napravi poligon. To je investicija koja je investicija od 70 miliona dinara, teško da bi autokuće mogli da investiraju taj novac, pa mi smo i tog dana na tom sastanku dogovorili neku cenu koju će oni nama plaćati mesečno za sve ono što ćemo mi gore raditi, dakle mi imamo gore čišćenje, zimsku službu, pranje poligona, održavanje i tako dalje. Tako da smo se mi ovde dogovorili oko svega i mislim da smo svi nekako zadovoljno napustili taj sastanak. Ono što je sada na vama jeste da kada ta komisija, pretpostavljam da hoće, bude odobrila korišćenje, da dignete rampu i da to počne se koristiti. Rampu će podizati oni sami, dakle, rampa je namještena, to je figurativno. Rampa, tako da, figurativno da, podiže se rampa i počinje se sa radom, ali biće valjda brzo, ne znam, evo, znaćemo sutra kada dođe ta inspekcija da vidimo. Možda predstavnici autokući znaju koji je posao, kažem, oni sa njima kontaktiraju, mi to ne radimo, ali biće valjda brzo. Da li će biti angažovano dodatno osoblje za održavanje poligona ili ćete tu u okviru svojih mogućnosti? Pa verovatno ne, nemamo mi prostora za neke nove radnike, kombinovat ćemo ovo što imamo. Bar za sad tako razmišljamo, pa da krenemo, pa ćemo vidjeti. Praksa će pokazati da li može ili ne.